Nos često može da otežava disanje i da predstavlja ozbiljan zdravstveni problem. Međutim, može biti i estetski. Prava adresa za rešavanje ovakvih problema je bolnica Adonis, koja se nalazi na Banovom brdu. Estetska korekcija nosa je fantastična estetska intervencija, fantastična hirurška intervencija, ali nisam siguran da puno nas to baš, možda nas dosta to radi, ali onako, što bi rekli, neću reći dobro, ne hvalim ja sebe, ali siguran sam da u Beogradu možda 5-6 hirurga može uraditi nos u pravom smislu kako treba i po nekim estetskim zahtevima i procedurama. Pazite, nos može da bude veliki, može da bude širok, može da bude spušten, dugačak. Nos može da bude kriv na jednu i na drugu stranu i još na nos može da se ne diše ili da se čak teško diše. I čudno je malo kad pacijenti kažu, doktore, ali mene je kriv nos ovo, a kažem kako dišete? Pa teško, ali meni je bitna estetika. To je odmah u startu greška. Nikad ne može biti estetika pre funkcije. Znači, funkcija je na prvom mestu i tu nema dileme i tu ja apsolutno nemam nikakvog razgovora, ali imam razgovora u smislu što se estetika i devijacija, odnosno obezbeđenje fiziološke funkcije može raditi istovremeno. To je recimo dobra stvar i ja uvek pacijentu kažem u redu je, ali idemo, kad već idete u totalnu anesteziju, a korekcija nosa se radi u totalnoj anesteziji, radimo istovremeno i estetiku i radimo istovremeno da obezbedimo disanje. I mislim da je to pravi put. Koliko je zahtevna operacija? Vrlo zahtevna, pogotovo kad, ajde kažem, imamo malo kriv nos u jednu ili drugu stranu ili ovako, što mi kažemo, kifotičan nos, veliki nos, pa treba skinuti. Znate kako, postoje dve tehnike. Jedna je zatvorena, jedna je otvorena. Šta znači? Jer naši gledalci moraju da znaju šta je to zatvorena, šta je otvorena tehnika. Dugo se pričalo da se to radi kroz usta pa se podiže. Nije, to nije tačno. Tačno je kod otvorene tehnike da se pravi rez tu, na samom ovoj kolumeli i to se lepo podigne da bi se i hrskavica i nosni septum i koštani deo lepo prezentovalo i namestilo onako kako treba. Problem je što se u nosnice ubacuju tamponi. To je takozvana unutrašnja imobilizacija, jer postoji i vanjska imobilizacija. Tu postoji jedna maskica, ali postoji i unutrašnja da bi to sve lepo stajalo kako se napravi i onda pacijenti 4-5 dana ne mogu da dišu na nos. Za one pacijente koji inače teško dišu, to nije problem. Ali za one kod kojih radimo samo estetiku, a inače dobro dišu, to je zaista problem. A inače, definitivan izgled nosa, neki minijaturni pomaci u estetici su do 3 nedelje, ali definitivno to traje i do 3 meseca. No, posle 3 nedelje to se slabo primećuje, ali sigurno pre 3 meseca onaj pravi izgled nosa ne dobija.